Ustanite, Maša, ustanite. Stanite pored mene. Vama je 22 godine. A meni skoro dva put više. Jevgenije Sergejeviću, ko je mlađi od nas dve? Naravno vi. Eto vidite. A zašto? Zato što ja radim. Ja osjećam, ja sam stalno u pokretu, a vi samo sedite na jednom mestu, ne živite. Moja mama me je odgojila kao onu devojčicu u bajci koja je živela u cvetu. Ja ne znam ništa da radim. Moje je pravilo da ne mislim o budućnosti. Ja nikad ne mislim ni na starost, ni na smrt. Što mora da bude, to se ne može izbeći. Šta će biti, bit će. A ja se osjećam kao da sam se već odavno rodila. Svoj život ja vučem. Ko beskonačni šlep. I često nemam nikakve volje da živim. Naravno, sve su to sitnice. Treba se prodrmati, zbaciti sa sebe sve to. Lepi cvetići moji, zborte sada vi. Osim toga, ja sam korektna kao Englez. Ja, draga moja, pazim na sebe, ko što se kaže, uvek sam obučena i očešnjana. Comme il faut. Ja da dopustim sebi da izađem iz kuće, makar samo u baštu, u bluzi ili neočešnjana. Nikad. Sačuvala sam se zato što nikad nisam bila aljkava. Nisam se zapuštala. Nisam se zapuštala kao neki. Eto, pogledajte, kao devojčica. Mogla bih i 15-godišnja da igram. Dakle, ja ipak nastavljam. Stali smo kod brašnara i pacova. Dobro, predica.